ne treba da instrumentalizuje da se sad ponašamo kao da smo Dušanovo carstvo, jer nismo. To ne, instrumentalizacija je naravno zloupotreba, ali imate stvari koje su jako lepe u tradiciji i mi ih održavamo i zato postoje i naše slave i sećanje predaka i zato smo sačuvali i neke čak i paganske običaje u našem hrišćanstvu i tako. To je sve, to je pre svega to je vrednost, to je UNESCO proglasio za vrednost, razumete, ne možete se boriti protiv toga, to je, mislim, može neka budala da se bori protiv toga, ali to su vrednosti, ali imate tradicije koje nisu lepe. Šta znači ja sam uvek za tradiciju? Ne znači ništa. Imate tradicije kojih se treba osloboditi. Znate, u našim balkanskim krajevima je postojala tradicija da devojka koja nije nevina pri udaji bude vraćena na magarcu okrvavljena. Pa ćemo i tu tradiciju da sačuvamo. Znači, šta znači to? Za svaku sam tradiciju. Nisam za svaku tradiciju. Imate tradicija koje su u ovim zemljama, ne daj Bože, ima tradicija kamenovanja ili odsecanja glave. Pa jeste i za tu tradiciju? Pa nismo. Znači, ta priča ja sam za svaku tradiciju je besmislena. Treba vidjeti šta je humano u našoj tradiciji. Ono što nije humano, sklanjaj to. Znači, ta priča je jako pojednostavljena. Ja sam za konzervativizam. Koji? Za koju si tradiciju? Prvo to da raščistimo. S druge strane, na ovoj takozvanoj nominalnoj levici, tu su za progres. Ajde da vidimo sad koji progres. I to je isto priča, kao što je ovdje priča za koju si tradiciju, da li si za tradiciju sečenja glave, kamenovanja, oslepljivanja, mi smo imali svašta u našoj tradiciji. Pa jesmo za tu tradiciju? Nismo. Ajde da malo pročistimo šta je valjalo u toj, šta je bilo humano u toj tradiciji. Isto je to na ovoj nominalnoj levici. Oni kažu mi smo za progres, uvek. Levica je uvek za progres. Čekaj bre, za koji progres? Za koji progres? Kakav progres? Da vidimo šta je taj progres. Ima jedan francuski pisac koji se zvao Leon Daudet. Izuzetno jak pisac, evo njega preporučujem ko čita jezike, nije preveden nažalost na naš jezik. On je govorio, dobro je biti konzervativan u odnosu na glupost. To je jedna čuvena rečenica. Kaže, ja sam konzervativan kad vidim neku glupost i dobro je što sam konzervativan, jer ne mogu da budem za progres ako je u njemu neka glupost. A sad da vidimo, taj progres ne samo što može da ima glupost, nego ono što se zove progres, može da ima i nehumanost, može da ima